Kažu da je za novu godinu honorari su veći nego inače. Je li to i kod tebe tako, jer su novogodišnji honorari stvarno veći? Jesu, pa jesu, pa mora, mora. Zna se, svi zarađuju za novu godinu, to je ono, postavljaš temelj za sljedeću. Si spremila neki outfit, neko ludilo, što se sprema i gdje nastupaš? E pa, nastupam u Šapcu, u Fontani, ne znam što vidjeti u Fontani. Ovaj, kako se da, da, tu ste, svi ste tu. I ovaj, sad outfit još nije, mislim, to sa stilistom, ja mojim Milošem, ovaj, to će, on će samo da mi pošalje nešto, ja se tu ne pitam puno, jer sam ja jako nemaštovita za oblačenje, tako da njemu samo kažem, Mili, treba mi, pa ću da govori da puca i onda meni samo pošaljite to. Ču ispuniti želju nekome, da, nekome iz publika da ga poljubiš u ponoć, ili će to ipak biti klavijaturista u nekoj izbenu? Ne, ne, ja se ne ljubim na svirkama, znači, može neki poljubac u obraza, eventualno, ali... Mene moji fanovi, mislim fanovi, moja publika više voli da me sluša nego da me gleda i ljubi, ja bih se iskreno.